Sultan, Mujo, Hrvačić. Ali onda pade i ljudi. Prema za dar, ma. E, on su 10-15 kila, sigurno. Nije za jebanci. Nije bolno. Ja kažem, 10 kila. Ko? 10-15 kila. Evo, ajmo i sad iz glavne zajedno. Duži je vaš vol. Ona je malo duži. Zebolno, nije. Mi ćemo ozbiljno, znači, ne bi. Hodno. Sve kad je mene osjećao. Ho, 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 ho! Ho! Svi je ovo glavno. Da, da ti namiriš i golubog. Da, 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 svi je kako bježe. Skoči i salto napravi. Bježe od onog šeitana, kaže. Eto ga čuo, ide ponovo i. Kori! Kori! Sultu! Glavna udarna borba, nedelja. Sultan, Kobrica. Ogoni! Biće borba vrta. Deset minuta je gotovo. Deset minuta je gotovo. Ne znam, ja u mene dva čovjeka jednog bika sprema. Ja u Muje jedan čovjek bika. Ne more nikak. Pusta, nema da još, pusta da moć. Ovo je da ti je patak. Znaš ga patak, ostav ga još u muče. Ej, Mujo! Mujo! Ozdo vato već što će izgubit, nemoj već što će pobijet Bog je. Šta je Karlovo, šta snijem? Jel, bogat! Sultan Muje i Hrvačić.